A daj to mi. A? Zašto bi se izuvao? A šta je problem? Zašto? Moram, tako je. Naređenja su taka. Ma ne zanima, nema kartu, pretresimo. Imate kartu, izvijete se nekva tepihu, imate vi imamo predličku tepihu. Zašto vam matretira? A ko me matretira? A zašto vi jedini od 300 ljudi, jedini vi tako sad zahtijevate? A eto, zašto? Ti ću tebi co ne isti. Oči, evo, upravo, izvijete se onda. A neću se. Onda ne možete ući. Ne možemo. Tako su pravila, ne možete... Pa, čija su to pravila? Dobio se, odmah. Ma daj! Materina ovako. Stari Turci, daš. A jebi ga. Neću, ima 50-60 godina, sad se on tu zajebaje. Jasno, da mi reče da neke svi ne bolje, ne bolje, ne bolje. Može dalje, da ima ovdje, sjojica. Ovo su vam